Bilo mi je hladno, nisam bila gladna, nisam bila žedna, a sve shvatite kontra. Ćao svima, dobrodošli na naš YouTube kanal Trkačka infuzija. Ja sam Kristina. Ja sam Vane. Danas se nalazimo u Velikom Gradištu na Srebrnom jezeru, gdje se održava trka One Run, na kojoj se trči u preko 120 zemalja sveta. Brazil, Egipat i još preko 120 zemalja. Ćao, danas je sa nama Marko Crnjanski, suosnivač Novobeogradske trkačke lige i polumaratonac i maratonac. Šta ste danas trčali? Konkretno trku na 10 km, sat 08 u finišu. Ja prezadovoljan s obzirom na manjak vremena što se da videti za pripremu, ali noge su poslužile i bilo je sjajno zaista. Kako ste zadovoljni organizacijom trke? Organizacija je odlična zaista, iskreno i toplo vreme bilo, okrepe su sjajne, da kažem, stanice okrepe su bile na mestu, sve je bilo na vreme, startni paketi, sve je bilo sjajno zaista, da. Možete li nam reći nešto više o Novobeogradskoj trkačkoj ligi? Novobeogradska trkačka liga je osnovana 2018. godine, do sad smo imali preko 1000 do 2000 učesnika, obeležili smo 100, 200 i 300 kolo. Jako smo zadovoljni s obzirom da Branislav Lončar i ja kao suosnivač radimo sami na tom projektu volonterski, sve proticalo sjajno. Trka se održava utorkom od 19 časova, leti od 20, gde se može trčati maksimalno 4 kruga, to je 11 km, s obzirom da jedan krug iznosi 2,75 km. Želimo vam puno uspeha u daljem radu. Hvala puno. Sa nama je Miljana Stevanović. Miljana, koju si trku danas trčala? Polomaraton. Kako si zadovoljna organizacijom? Pa, nije loše. Nije loše, može bolje? Može bolje, da, Dobro, definitivno. kako su bili uslovi? Svi kažu da je bilo baš vruće i zahtevno na stazi. Bilo je pakleno. Imala sam osjećaj kao u nekoj pustinji da sam trčala, ali ne na nekoj stazi. Dobro, da li je ovo tvoj prvi polumaraton? Jeste, prvi. Svaka čast, čestitamo. Prvenac. Čestitamo, koja je sledeća trka u planu? Pa, sledeća, nadam se, sledeće godine ili maraton ili ponovo polumaraton, ako bude neka desetka, što da ne u neko skorije vreme, tako da i to bi bilo. Da, hvala puno i vidimo se opet na stazi. Vidimo se. Prijatno. Jesmo li spremni za odbrojavanje? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I startovanje trka 1 kilometar. Srećno svima u obaranju lici kao i možda Guinnessovog rekorda. Ćao svima, sa nama je Vane Lončar koji je danas ispričao svoj jubilarni 150 polumaraton. Vane, reci nam nešto više o trci. Pa ništa, bila je odlična trka, ali prevruće je bilo, evo kao što se može primetiti. Mislim da smo laši za jedno 5 kg. Ovo je moj 150. jubilarni polumaraton, narednog vikenda već me očekuje sledeći maraton u Stokholmu. Idemo dalje. Svaka čast i lake noge u svim daljim trkama. Hvala. Nastavljamo intervjue sa trkačima, sa nama je, predstavite se. Čokolada Lešnik. Marija. Marija, dobro, Marija, koju trku ste trčali danas? 21 kao ti. Dobro, kako ste zadovoljni, kakvi su utisci sa staze? Bilo mi je hladno, nisam bila gladna, nisam bila žedna, a sve shvatite kontra. Važi. Koja je vaša sledeća trka? Oplenac. Dobro, srećno i vidimo se. Pozdrav. Nama je Miki Ranđelović, legenda dugoprugaških staza ovde u Srbiji. Miki, koji je ovo polumaraton po redu? 132. ako dobro brojim, ja se dobro sećam. Tako je, koliko imaš maratona? 187. Bravo, legendo, kako je danas bilo na stazi? Pa bilo je malo vruće, ali lepa staza,
ko voli prirodu, znači uživanje. Dobro, nije tvoj prvi put na Srebrnom jezeru, tako da poznat je teren. Pa da, nije, ali prvi put na ovoj trci, ali teren Sledeća poznat. trka koja je u planu, šta možemo da Pa, očekujemo? najverovatnije je Mala Sveta Gora. Važi Miki, srećno i vidimo se. Hvala, vidimo se, Živ bio. družimo. Da nastavljamo intervjue sa trkačima. Dobar dan, devojke. Predstavite se koje ste trke trčali. Ja sam Jefimija i trčala sam 21 polumaraton. Ja sam Maja i trčala sam 5 km. Ja sam Dani i trčala sam 5 km. Da li su ovo vaše prve trke ili već imate iskustva? Imamo iskustva. Da, kakvi su utisci sa staze danas? Svi kažu da je bilo vruće i Vrelo, zahtevno. i zahtevno. I one gde se uzima voda je bilo previše ljudi koji se vreme oduzimalo na tome. Dobro, da li ste zadovoljni sa vašim vremenima? Da. Koje su vaše sledeće trke? Ne znamo još Dobro, uvek. da Gde se nas noge oporavimo. nose tu. Važi, svaka čast za danas, čestitke i vidimo se. Prijetno. Ćao, sa nama je danas. Milan Srejić iz Zemuna. Šta si trčao danas? Danas je bio polumaraton, jedna laganiji, pošto mi je 8. ove godine, a 3. vikend za redom, pa sam malo i umoran. Trčao sam sa Banetom, inače zajedno u tandemu i onako bilo je lepo. Ja moram da kažem da je sa mnom trčala moja porodica danas, svi smo bili zajedno, oni su 2 trke trčali na 1 i na 5, ja na 21, tako da je bilo baš fino. I idemo dalje, od Boga zdravlja, jurimo dalje. Bravo, svaka čast Hvala. za vas i za vašu porodicu. Hvala. Može, krećemo. Sa nama je još jedna legenda dugoprugačkog trčanja u Srbiji. Rade Obradović. Rade, Ovo je 141. polumaraton, inače bilo je dosta dobra organizacija, malo toplije vreme i dosta trkača, što je mene ovako malo iznenadilo za karakteristiku trke. dobro, još jedno pitanje. Sledeća destinacija i trka. Već za 5-6 dana Zrenjanin i maraton. Bravo, Rade. Želimo ti sreću i vidimo se opet. Pozdrav. Može. Ćao, sa nama je danas Gordana Diković-Jovanović. Recite nam odakle dolazite? Iz Beograda. Je li ovo vaša prva trka? Ne tamam posla, trčim i u martu već više, možda 4 puta svake godine dolazim na polumaraton. Kako ste zadovoljni organizacijom? Danas sam prezadovoljna, zaista staza je fenomenalna. Danas je bilo baš teško vreme, ali super. Šta vam je sledeći? Sljedeći je trail Soko Banja na Osrenu, pa onda ide na Ohrid, polumaraton i tako. Svake sedmice po jedna javna trka. Uživajte i lake noge vam. Hvala puno, hvala. Prijetno. Završena je još jedna trka u Velikom Gradištu One Run. Tako je, na disciplinama od kilometar, 5 km, 10 i polumaratonu učestvovalo je preko 1000 učesnika sa sinhronizovanim startom u preko 120 zemalja. Ispred Trkačke infuzije pozdravlja vas Bane. i Kristina. Zapratite YouTube kanal Trkačka infuzija i Instagram stranicu. Pozdrav.